Veliki pozdrav svima, Račke je ponovo sa vama i ovim klipom želim zvanično da započnem serijal vezan za Ryzen APU procesore, tačnije procesore s integrisanom Vega grafikom, a po tim mislim na 2200G, 2400G, 3200G i 3400G. Na ideju sam došao nakon više pokušaja da napišem kratku recenziju Ryzen 3 3200G procesora, ali kako god okrenuli počeo, sve se svodi na klip od pola sata, zašto sam siguran da nećete ni gledati. Zato je moja ideja da od ovoga napravim serijal koji će se sastojati iz dva dela. U prvom delu pozabavit ćemo se nekim testovima i savjetima kako iz ovih APU procesora izvući maksimum, bilo to izborom komponenta ili podešavanjem u BIOS-u. Drugi deo bit će za vas mnogo zanimljiviji, gde ćemo sve ove savjete pretočiti u jedan serijal buildova i pokazat ću vam kako sa zdravom osnovom i postepenim buđenjem možete lako sastaviti vrhunski PC za Full HD gaming, ali i više od toga. U ovom klipu želim da održim kratak čas moderne hardverske istorije, čisto iz moje želje da i vi shvatite koliko su zapravo APU procesori revolucionarni. Do pojave Ryzen APU procesora imali smo dve solucije kad reč o procesorima s integrisanom grafikom i to su u suštini bili svi Intel Core desktop procesori, čija grafika je bila tu čisto da dobijete sliku na monitoru i da taj računar koristite u neke jednostavne office svrhe. Snaga integrisanih grafičkih čipova u Intel procesorima se ni do dan danas nije promenila, pa je Intel napravio novu seriju procesora sa F oznakom, koja predstavlja procesore bez integrisane grafike. Svima je jasno da Intel još nema odgovor na AMD-ovu priču vezanu za Ryzen liniju, pa je ovo izgledalo kao očajan potez da postojećim procesorima Intel smanji cenu proizvodnje, što se nije mnogo odrazilo na tržišnu cenu, bar ne na Balkanu. Druga strana je imala odgovor u vidu Athlon FM procesora, ali sa jednim glavnim problemom. Istina je da su APU procesori kada je reč o grafičkom segmentu bili mnogo bolji od Intelovih čipova, ipak smo sa druge strane imali ogroman kompromis u kvalitetu procesorske snage. Ovo u praksi predstavlja nedostatak za ozbiljnu dogradnju u vidu grafičke karte, dok sa druge strane, ukoliko ste želeli ozbiljni procesor, morali ste da menjate matičnu ploču zajedno sa procesorom, tačnije celu platformu. Moramo se složiti da to baš i nije idealna priča i malo je teže realizovati. Takva je situacija bila sve do pojave Ryzen 2200G i 2400G procesora, koji su naterali Intel da u svojoj liniji dodaju procesore sa F sufiksom, pošto su procesori sa integrisanim grafikama kada je reč o Intelu bili totalno beskorisni, posebno u Intel Core i5 i i7 segmentu. Verovatno se sada pitate zašto su ovi APU procesori toliko posebni i revolucionarni. U kratkim crtama, Ryzen APU u sebi imaju odličnu procesorsku snagu gde je Ryzen 3 2200G panda Ryzen 3 1200 procesoru, a Ryzen 5 2400G liči na Ryzen 5 1400, a isto važi za Ryzen 3000 seriju procesora sa integrisanom grafikom. Ovim potezom su rešili glavni problem kod prvobitnih APU procesora gde je procesorska snaga bila dosta slaba, ali sve bi ovo palo u vodu da su integrisani Vega čipovi ekvivalenti grafičkim čipovima koje nam Intel nudi u svojim procesorima. Na našu sreću, AMD je prepoznao segment gde mogu da naprave potpuno novi proizvod, tako da sada sa Ryzen APU procesorima nemamo samo procesore sa integrisanom grafičkom za office svrhe, već se sa ovim procesorima mogu pokretati najnoviji naslovi na low podešavanjima u 720p rezoluciju ostvariti preko 60 frameova. Nadam se da ste dobro razmislili i izvukli zaključak zašto su ovi procesori tako posebni, ali ako vam i dalje nije jasno, rešit ću enigmu. Ukoliko nemate novca da odmah kupite grafičku kartu, a želite PC da ubijete vreme igrajući sve naslov u 720p rezolucije, upravo zato su ovi procesori za vas. Kasnije kada skupite novca samo kupovinom adekvatne grafičke karte, dobijete mašinu za ozbiljan Full HD gaming na maksimalnim podešavanjima. Upravo to do izlaska Ryzen APU procesora nismo imali i zato ih smatram osnivačem novog segmenta u PC industriji. A kasnije ako vam procesor bude slab u celoj priči i njega veoma lako možete zameniti sa procesorom koji u sebi ima i do 8 fizičkih izgara bez da razmišljate o kompatibilnosti. Zašto sam rešio da napravim ovaj serijal? Na Balkanu se često suočavamo sa nedostatkom budžeta što je i glavna prepreka za kupovinu nešto ozbiljnih računara i mislim da je red da neko napravi ozbiljan serijal vezan za ove skrivene dragulje. Ukoliko ostanete sa nama u narednim nedeljama, pokazat ću vam kako izabrati zdravu osnovu za APU procesore, ali i budući upgrade, a dok ne kupite grafičku kartu, kako iz vašeg računara isceriti poslednji frame. U jednom klipu ćemo ram uz rame testirati performanse svih APU procesora, ali ću vam pokazati kako se updateuju BIOS koji će omogućiti rad tim procesorima. I za kraj, jedan test koji će biti veoma zanimljiv za dosta vas je koje su to najbolje grafičke karte za APU procesore. Kada se budemo detaljno upoznali sa Ryzen APU procesorima, prelazimo na drugi deo serijala koji ću nazvati kako postepeno od nule napraviti PC za Full HD gaming, gde ću iz nedelju u nedelju jedan običan PC zasnovan na APU procesoru bez diskretne grafike napraviti da krca u gamingu.
Drugari, iskreno se nadam da vam se dopada ova ideja i želim da čujem vaše mišljenje o ovom mini serijalu u komentar sekciji. Iako znam da mnogo volite bildove što se vidi po analitici našeg kanala, obećao sam sebi da ću pre sabova i pregleda u prvi plan staviti kvalitetan i koristan sadržaj, a to upravo i radim. I zato vas molim da budete sa mnom u prvom delu ovog serijala koji sam također učinio dosta zanimljivim. Obećavam da ćete biti naoružani znanjem, a ovaj serijal bit će dosta popularan u nadolazećim godinama kada ovi procesori budu polovni dragulji. Ok, to je to za danas, sledeće nedelje pozabavit ćemo se temom koliko performansi gubite na startu ukoliko izaberete loše komponente, tačno ako ne poslušate moje savjete, a ja vam drugari želim prijatan ostatak dana. Ćao!